Pa igram jednog tipa koji hoće da izađe iz posla, a jeben je. Prva ključna vrednost je kako možeš lako da sve zajebeš, a dobro ti išlo. Druga, nemoj jako da cepaš, najebaš, uvek je tanka linija. Treće, razmisli dobro. Publika bi trebala pogleda ovaj film zbog Inđije. Dobro, lepo mesto. I zbog ekipe koja je radila na filmu, jedno 50-60% su sve amateri. Što glumci, što iza kamere. Film u tri reči bi opisao kao dobar, jebeno dobar, jebeno pičkatano dobar. Svima trebaju pare. I svi zovu da traže pomoć. Ja nikada u životu nisam ostao dužan. I što je još važnije, mene niko nije ostao dužan.